šta smo ljudi imali? Sad posle ovog divnog uvoda mi treba pričamo o... Ne znam šta smo imali, ali znam šta još nemamo gradsku vlast u Beogradu. E, to je tačno. I da li ćemo imati izbore ili nećemo, da, sve je to prva tema. Dokle je odmaklo, ljudi, šta se dešava? Ja ne znam šta se sad dešava, ja sam bukvalno pogubio konce, vidim nešto, svi su se aktivirali ovi SNS, gostuju po televizijama, ja ono, sam strahovao da će se pojaviti neko u našem podcastu danas, jer su se toliko ono, rastrčali svuda. I oni sad kao da pokušavaju nekog valjda koga, da li ove neke od ovih Nestorovićevih, da li njega ili ove dve druge struje ili koliko ih već ima, pokušavaju nekako da ih uguraju u taj svoj, u tu svoju koaliciju. Čekaj, da dođe do 50. Da vrše pritisak na njih sve vreme. Mi nismo pričali ni o tome da su se oni sada raspali na tri. Pa Jerković je jedna, Nestorović druga i ostatak Mi iz naroda sad, treća, sad znamo, da? Sad znamo kako se zove nova frakcija, što je posebno smešno. Nestor... Mi glas iz naroda. Ne. To je originalno. To je kako zove frakcija? Da. Nestorovićeva. Kako? Pravi Mi. Pravi mi. Znači imaš Pravi Mi, Mi, Glas iz naroda i Jerković. To ti je bukvalno kao ime za kafanu. Pravi Mi, a ne oni Mi. Ne, izvini, to nisam možda zakačila zato što kad sam gledala Nestorovićevo gostovanje kod Marića, on je u jednom trenutku pričao o tom pokretu, nazivu pokreta i on je bio u fazonu, pa mislim, taj pokret, Mi, Glas iz naroda, to smo mi, je ovako pokazivo na sebe. Mi. Ovi mi, ovi ovde mi. Mi smo mi. I kao, okay. Ali to da, ali nezgodno je to ime, da svako može kaže, pa evo i mi smo neki Glas iz naroda. E, ali znači, ako je nešto može da se kaže za njih, stvarno su Srbi, brate. Sedam njih je od osnivača i iscepali su se na tri frakcije. Ali kako su to uspeli? Za sada, pazi, Nenade, možda bude i četvrte frakcije. Nestorović je bio kod Dodika i ovaj mu je rekao, ne vem kako to pokret, to mora da bude jedan čovek, glad, to ti da zauzmeš mesto, ovo ono, ovaj došao i rekao, brate, hoću ja da budem... Si ti sad ovo imitirala Dodika? Možda sam pokušala. Svaka čast. Ne, na tragu si. Na tragu, ima nešto. I onda se ovaj vratio u BG i bio u fazonu, ej, hoću ja da budem glavni. Ovo je bio u fazonu, ne može budeš glavni, ima na sedmice Morica. Hoću ja da budem ipak glavni, pa ko ne može. A čekaj, ali realno, mislim, aj sad da se ne lažemo, ko je glasao za Mi, Glas iz naroda, glasao je za Nestorovića. Pa ne glasao za onog lika za kog si juče čuo prvi put. Ko su ovi drugi likovi? Niko ne zna, bre, nemojte da... Ne, sad bi ti neko rekao, ne, ovo ima taj CV. Imaju oni neke poslovi, neke CV-ve, imamo i mi. Ne pričamo o tome, pričamo o tome ko je najveća faca u smislu zabavljač, najveći zabavljač tu i ono, kao najprepoznatljiviji. Aha. I ko nosi na kraju krajeva, nisu za džabe stavili njegovo ime da bude u naslovu liste, kako se kaže. Tako da, upravo si, Marko. Znači, apsolutno. I ostali svi, znaš, kao Jerković, ne pomisliš prvo na ovog čoveka, nego na naselje. Čudno mi je kako je onda morao on, taj glavni glas iz naroda, da on izađe da pravi novi neki pokret, a kako nije on ostao? Pravila su pravila, nemojte me zajebavati, pa i mi ovdje imamo strukturu i oni tamo imaju neki statut. On je došao lik na sastanak i rekao, e, ljudi, ne može ova demokratija ovako više, ja hoću da budem glavni. Znači, ja hoću se odcepim od ovog podcasta, imam podcast Mi News podcast. Ne, čekaj. Nestorović. I kao samo ja pričam. Koji si Nestorović od čoveka, strašno. Ja se ocepim. Ne, ali u teoriji. Znači, pravi, svi se ocepimo. Pravi svi se news podcast. Ne. Četiri podcasta bude od jednog. Zamisli to. Kako bi se zvao tvoj podcast? Ne želim da razmišljam. Glasni podcast. Glasni news. Glasni Mi. Bučni news. A to je jadni podcast. Bilo jadni news. I vaš host, Jadnik Jadni, vodi ovaj jadni podcast. Ćao, dobrodošli u jadni podcast. Ja sam Jadnik Jadni. Ja bih to gledao, čak ako bih ja to vodio. Ma beže, što si bez obraza. Ljudi, na tragu smo neke ideje. E, ali znači, poenta je da je ovaj stvarno, Nestorović imao ideju da on bude glavni tamo, zato što nije bio glavni. I rekao je... To verovatno na nagovor Dodika. Zamisli kad ti je Dodik savjetodavac. Ja sam šokirana da neko uopšte može da uzme, ali dobro mislim, da je ipak Nestorović. Da, on je došao i rekao, ljudi, ja hoću da budem glavni, ne može ovako da se odlučuje ovde glasanjem. I odno svoju rakiju. Da, i ovi mu rekli, pa ne može to tako. Čekaj, zamisli koliko si ti zalađen da se ti ložiš da si glavni, ali da u nekom konstituisanju tog pokreta, dakle u kom si učestvuje ti, ti nijedan trenutka ne razmišljaš da si zadužio prvo sedmoricu ljudi da budu... Ma ljudi, da budu...
to sedmorica mladih. Birokratske formalnosti, ili, Nestorović tamo jeste glavni. U ovom slučaju jeste sedmorica glavni. Ludih. Ali ja ne sumnjam da je on... Ali, ja sam najluđi, ne, ja sam luđi. Ja ne mislim da je on najglavniji, što bi ti rekao, ali ne mislim ni da je najbistriji, pošto sve ovo što se sada dešava nekako pokazuje da nije baš ovo dobro promišljeno. Nije, znaš šta, ja negde razumem njega zato što on čovek jeste kao malo se išlifovao za javne nastupe, ali politika mu je nova stvar i njemu je ovo verovatno mnogo sve zbunjujuće, ovo stvarno mislim. Nije kao da sam u nekom karakteru, jer ja mogu da zamislim ko je njemu pakao. Ovi se cepaju, jedan hoće jedno, drugi hoće drugo, on se cepa sa svojom nekom trećom frakcijom. Pa čekaj, a koga je tero, šta je očekivao? Pa možda nije stvarno očekivao. Čekaj, on je htio bude ministar policije, šta je to lagano biti ministar policije? On je to zamislio, to, znaš, ko šta ćeš da budeš kad porasteš, pa znaš, ti kažeš astronaut. On je tad samo neki doktor u kriznom štabu. On je čovjek u penziji, on je porastao. Da, on je tad to pričao kao, ja bih bio, znaš, kad bih ja bio vlast, znaš šta bih ja radio. To ti je ta ali priča. Ja mislim da, slažem se Nenade s tom što bi rekao Marko, na tragu si nečega. Zato što gledaš ove ludake koji kidišu na njega, Šapić koji sve vreme priča, mi želimo njih dvoje. Da, ovi sad pritiskaju nenormalno. Dvojice, ovo se kao Nestorović, ovo je fazonu, brate, pustite me, neću s vama, Šapić je fazonu, neka razmisli ti još 10 dana, ali ne, rekao sam ne, još 10 dana, imaš fore, razmisli. I verovatno njemu u fazonu, šta se dešava, što... Zamisli, ali možete da zamislite, moli vas, kako to izgleda, taj njihov, ne odbor, nego kako izgleda kad im svi ovi, verovatno naprednjaci, šalju bezobrazne ponude. Da, i pritom... Šta je njima u glavama? Znači, oni su već u startu, ne znam da li ste pogledali onaj billboard njihov, ali ono je presmešno. Znači, to su sve stari muškarci. Stari DB muškarci. Tako da oni nemaju ni jednu ženu u pokretu. Pa dobro, nemaju ženu, okej. Okay. Ali nekako vidiš da su, kako bih rekao... Sedi svi. Deep state su svi, iako nikad nisu bili u state-u, ali svi su već kao, ono, izlaze iz tih nekih ono Madera i tako tih nekih struktura. Pa tu su sad velike igre oko njih. Ono, da, i zamisli sad, dešava? Oni su sad kao, eto, nisu bili nikakav faktor do sada i odjednom su faktor. Ali, i odjednom ih obasipaju ponudama. Ali moguće da oni nisu računali na tako dobar rezultat. Ja sam to htio da kažem, da, to je ono, znaš, možda je bio taj moment da nisu očekivali da će toliko dobro da prođu. To je kao kad smo se mi zezali to, kao kad bismo mi napravili stranku, mi i Kesić ekipa, kao da, šta, stvarno, šta, osvojiš glasovi. Da, kao osvojiš glasove, šta onda, znaš, to je ta dilema. I onda kreću nepristojne ponude. Mm-hmm. I onda ti moraš da, ja ću da ostavim. I onda nije ni čudo što nose rakiju na sastanak. Da. Mm-hmm. Ali to mi je super ta vez, to si ta rekao, to je stvarno bila vez, da je Nestorović se na njih naljutio, on je napustio tu kancelariju i odnosi svoju rakiju. I otišao u kafanu. Mene svoju rakiju. Da, ja sam videla, šta će popiti, ništa imam piće. Ne, ja sam videla neki prilog da kaže kao, kako bi očekivao da se sad čovjek koji je upravo izašao iz svog pokreta i kao neki ipak skandal tu, gde se nalazi, i sledeći kadar on sedi u kafani i dolazi neka od Mikrofon Informera, kao kako se osjeća tamo uzmano što bi se osjećao loše. Njemu nije, ja mislim da je ostalima teže nego njemu, moram da kažem. On je jedini tu koji ne mora nešto da se bori mnogo da pokazuje kao prvo ko je. Nego kao već svi znaju ko je, a ovi ostali su kao anonimni, kako bih rekao, ludaci. Da, samo što, eto, sad imaju mandat, pa kao i njihovi mandati su igri. Mm. Ali, malo je čudna situacija, jer ovi SNS-a isto očigledno nemaju pojma šta se dešava. Mm. Ovi u Nestorovićevom pokretu isto, ali ja gledam i tabloide ovih dana, ni oni nemaju pojma kako se ponašaju. Šta se piše? Znači, gledao sam ono na Kurir televiziji i na Informer televiziji su bile emisije. Dobre kanale gledaš, Nenade, moram da, te pohvalim. Da. Ponekad ima dobrog sadržaja, da. Ovaj neki Antonijević, onaj doktor jedan od ovih Nestorovićevih kolega je bio na... On je ostao uz Nestorović ili se protiv Nestorović? Ja ne znam sad da je on, to nisam ispratio. Ima kosu ili nema? Ima kosu, on je ranije imao neke... On je najmlađi tamo. Nije, da. Zato što, izvinite, sad zašto pitam Makina me da shvatiš ličanog, zato što neki ćelavi lik sede okay. uz Nestorovića, kod Marića su gostovali. Ne moramo mi ćelavi da podržavamo sve ćelave a priori. Znam, nego taj ćelavi je izašao sa Nestorovića, a ovi su i ostali su ostali. Okay. Tako da je taj znači, i ti sad imaš potpuno čudnu situaciju da tabloidi ne znaju kome od njih da daju prostor. Znaš, svi su tempirane bombe i svi se pojavljuju svuda i ti imaš onda situaciju da se taj Antonijević pojavi na Informer televiziji i posvađa se sa Vučićevićem. Ali, ali prvo moramo da kažemo, on kaže neke stvari u emisiji. Kaže, da. Vučićević ne učestvuje, odnosno nije u toj tako emisiji. Je, da.
I Vučićević tog verovatno gleda na TV-u ili ne znam. Gleda, no on je, koliko sam video, izgleda mi kao da je kod kuće. Ma on se sa WC šolje uključio, bukvalno. Verovatno, da. Bukvalno je čuo šta ovaj priča, ovaj je malo pljuvao državi, mislim, rekao je kao nije stanje u državi najbolje, da, što malo, ne sme da se čuje na Informer da, TV. Da, onako kritikuje državu i ovaj u fazonu šta priča, ovaj moram da se uključim. Ali to je smešno, on se uključuje da oni su studijom, tipa dvoje voditelja ili jedan voditelj, on se uključuje iz stana i loše neka slika, trese mu se kamera, ali on je ljut, on kaže prilike ta neka pasivna agresija, mislim ja čekam 15 minuta se uključim u kao svoje u svoju rođenu televiziju, kao izvini liče što sad zoveš van svih planova, ali da, on je odlepio kad je čuo što ovi priča i onda su se oni posvađali. Ali i ovaj ga je onako poklopio jedno 7-8 puta. Bukvalno, Vučićević je verovatno naviko da nema nikog ko može da mu odgovori bilo šta i sad je ova situacija gde ga je ispoklapao ono u roku od 15 minuta, ne znam koliko puta za razne stvari i baš onako, a pritom kad imaš u vidu ko je taj lik, da je taj lik dosta sporan i da ima gomilu nekih ono sumrnutih stavova i slično i ti si u fazonu ovde samo kokice da uzim i da gledam ovo. Ali uhvatiš sebe da navijaš za nekog lika koji je s Nestorovićem pa se posvađio, da, a zato što, mislim, ima neke dobre fore kad je rekao Vučićević, kao vi ste lekar, šta ćete da mi pomognete, kao pa ne, ja sam ginekolog, ja teško mogu vama da pomognem. Vučići, ali vam je fora. Onako rezigniran. Zamisli ti koliko su oni u panici zato što sad koga god da puste na TV da nije ova standardna njihova ekipa. Znamo, sad je on kod kuće, razumeš, on sad mora kontroliše što vi pričaju, hitno zove, alo, mora gleda svoju televiziju. Malo, pustite me u program jer ovo dvoje voditelja ne mogu ništa da urade jer očigledno ne znaju. I onda ovaj muče... Oni treba da imaju jednu taktiku kao što su imali rani dal na MTV Awards, da kad neki imaš nekog kritičnog voditelja da pustiš odloženo da bude 15 sekundi. Ako on nešto opsuje da ti to možda bipoš za tih 15 sekundi, tako pa, da je tako to je, neki savjet. Tako emituju ove realitije na Pinku. Pa to je bila i ovde, verovatno fora, nego nisu uspeli da uključe Vučićevića. E, ali da, a pritom za to vreme na Kuriru, ovo što kaže Marko, tempirane bombe, na Kuriru uključuju Nestorovića. I potpuno sumanut koncept, Dejan Bulatović i Zoran Babić su u studiju i oni kao nešto propituju. Oni Zoran Babić, sad se izgleda ponovo nešto aktivirao da se pojavljuju u javnosti. Ponestaje im ljudi. Mm-hmm. Da, bukvalno da. Ne znam koga će više da izvuku. Pa dobro, istekao mu je kazna. Mislim, nije više cancelovan. Pa da, koliko je prošlo. Je, što bi rekao Vučić, izdržao je bez funkcije. Pa izdržao bez funkcije, pa i malo i koji Gašić, kada su ga malo sklonili sad opet jaše. Mislim, radi. Tako da, u toj emisiji ti imaš situaciju da pita, ne znam, neko njih, Bulatović pita ovog Nestorovića, da li on osjeća odgovornost sada za celu ovu situaciju, da on tu mora da kao bude odgovoran i da, jel, uđe u koaliciju sa SNS-om, da ne bi, jel, trpela, ne znam, država i zemlje. Da ne bi propala država. Bukvalno to. I ovaj kaže jedno onako... Mislim, za zdravorazumsku stvar, čudno mi je mi to što stavim... Mi šokirani što Nestorović priča. Čudno mi je da to stavim u istu rečenicu sa njegovim prezimenom, ali kaže kao ljudi, kao mi imamo kao nekoliko odbornika u Skupštini, ako bude napravljena vlast, kao kako ja mogu da imam odgovornost, vi imate odgovornost što ste stavili Šapića koji je ono kao... Da, što vi imate odgovornost kad je Šapić izgubio izbore? Izgubio izbore, bio užasan gradonačelnik i kao izgubio na izborima što nije bio bolji gradonačelnik pa da ima više glasova. A čekaj, jesu oni, nisam gledao... Da, ono, tako je, sad, ima majice Nestorović ispred. Ali to je tek Delić, između ostalog, je rekao da ljudi nemaju nikakvu korist od Beograda na vodi, tako neke stvari, i sad ti kao, znaš, ovi iz Kurira su verovatno u panici, kao, znaš, ne znaju više kako da, jel treba da mu daju prostor ili ne treba, ili znaš. A čekaj, nisam uhvatio početak emisije, da li je Babić tu trebalo da ga malo omekša, da ga on tu kao budu ortaci od starta, ili je u startu to krenuo kao neki duel? Ne, oni su, ova dvojica su onako servilni prilično u obraćanju prema njemu, onako skroz su oni, znaš, kao fini, pristojni. Oni treba da ga umile. Podilaze mu, znaš, baš mu podilaze u bojica. Ko nam je najfini, najnormalniji, kog imao Babić? Babić, koji priča priču kako nisu bitna imena, bitne su ideje, kao i oni se bore za ideje, za napredak i sve ostalo. To sam sad čuo od prilike da ne možeš da uopšte dovodiš u pitanje da ti ne podržavaš gradsku vlast, jer to je nebitan je Šapić, bitno je da napreduje Beograd, ko može bude protiv napretka Beograda. A to je istu preuzeo mantru od Vučića koji je rekao, molim vas, ostavite vaše lične interese prostrane i najveći interes je
napredak države i kao dogovorite se, bukvalno to kao Nestorović, ajde dogovori se, nemoj sad ti tu mnogo da se pitaš, bitno je, vodimo računa o višim kao ciljevima, to je cilj države. Pa da, ali znaš, onda i onda im Nestorović odgovori, posle čega ide samo onaj mim sa onim likovima na sahrani, oni što igraju sa kovčegom, ovaj, on im odgovori, a što ste stavili onda Vučića na listu ako nisu bitne imena? Da, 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 da. Znaš, i kao oni ovaj, nemaju prosto šta da odgovore na to. Tako da baš im je čudna situacija, oni ne znaju sad koga od njih smeju više da pozovu, jer im očigledno iz tog pokreta niko nije lojalan i niko ovaj, se ne simpatiše sa njima još uvek. I onda kao, baš ovo što je Marko rekao, tempirane bombe su svako, a moraju da im podilaze, ne bi li ih ubedili da, da im se pridruže. Ko zna šta im i nude, pošto naravno čim sam čula da je Ana Brnabić rekla niko nije prešao iz pokreta na nagovor, niko ništa nije nuđeno, nikakve funkcije, nikakve podmetačine, svi su samo inicijativno prešao. Ja čim sam to čula, bila sam znao, znači, ali isto nuđeno tako, isto tako je rekla, da, bukvalno to. Isto tako je rekla i posle toga kao i njoj se čini da će biti novih izbora, ali samo da napomene, ni na ovim prethodnim nije bilo nikakve krađe, nije bilo nikakvog muljanja, nije bilo, znači, okej, okay, izgleda da su se predali. Znači, imat ćemo nove izbore pod banje više istim uslovima, koje će da iste ekipa organizuje. Pa, da, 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 to je malo zeznuto, to je malo zeznuto, ali ne smemo da zaboravimo da, kako bih rekao, kao po nekim pritiskom, izgleda da kao i oni, i njih možeš nekako da... Pa dobro, ali dovedeš to sad na... mislim da će zavisiti od toga šta će Evropa da uradi umeđu vremenu, zato što danas kad mi ovo snimamo, ODIHR šalje zvanično vladi Srbije izveštaj. Ali Nenade, da li je to okupacije, pošto nas je podsjetila premijerka na 1914. godinu? Bože. Je li to to onda? Ja, otkad je, a kad stigne taj izveštaj, stvarno ću se osjećam kao da je stigla Austro-Ugarska. A čekaj, ko je, kako možeš da dođeš, mislim, baš je malo je uvredljivo, ne znam. Nije... Ali onda u nastavku priča istoriju Prvog svjetskog rata, koliko naših ljudi je poginulo, dece, koliko je poginulo. Solunski front, tifus, znači kako je ta priča, znamo i ta priča je stvarno strašna, ali ne, šta, nije oni, baš isto poređenje. Oni malo krenu, znaš, kad rade te, kad prave te metafore, ovo, recimo, treba da se zustave, ona ima tu neku reč okupacija i ona dođe, pomene tu reč, ovo je kao ravno, ona, aj da ne kažem okupaciji, i onda krene da objašnjava i onda dođe do toga da je to kao deca pobijena, ne znam pojma, nemam pojma šta, i kao bukvalno nam ovi sad rade isto to. Tako da malo treba sa tim metaforama da iskuliraju, da se zustave u nekom ali trenutku. Ali u startu je metafora pogrešna. Netačna. Pa da, nije kao da sad mi smo se, ne znam nija, da se mi borimo sve vreme protiv Evropske unije i Evropskog parlamenta, pa kao hoćemo se odcepimo. I nije da hoće, kao što je, ali Austro-Ugarska je htjela da njihove... tužilaštvo, pravosuđe, policija ide po Srbiji, znači nije isto, dakle nije ne, sad, naravno. Neće doći nečija policija ovde pri sad. Pritom si ti svim tim institucijama, OEPS-u, ODIHR-u, sve te institucije, Evropske unije, Evropski parlament, ti već imaš ugovore i dogovore sa njima i dao si im saglasnost da oni recimo posmatraju izbore. Ti hoćeš zemlji. Da budeš deo svega da, toga. Da, ali ne, ukoliko treba oni njih da kontrolišu. Jeste, malo ali hoćemo, pazi, malo nećemo, Kolubarska bitka magla, krenuo Švaba, a mi kontrolišu. Neočekivano. To.